Otkako se pojavila na malim ekranima u seriji Priđi bliže, kupila nas je svojim talentom i harizmom. Nastavila je da ređe uspešne uloge u Sinđelićima, Nepobedivom srcu, a publiku trenutno oduševljava ulogom Une u seriji Igra sudbine. Kao i na ekranu, i uživo pleni svojom lepotom, ali ono što je najvažnije to je što od nje možete čuti mnogo pametnih i korisnih stvari. Dragi gledaoci, s ponosom mogu da vam predstavim moju današnju gošću Klape, glumicu Draganu Mićalović. Gago, dobrodošli. Hvala, pa bolje vas našla konačno. Evo. Jeste, evo. Posle meseci dogovora i pregovora. Šta si sad sve izgovorio, meni malo frka i trema. Da sam lepo, ono, to jeste, sve. Jeste, sve ti to lepo onako rekao kako bi to trebalo da bude, samo što, mislim, to pametnih nekih saveta korisnih, valjda. Volela bih da je tako. Čućemo sigurno kroz emisiju. Ali Gago, ajde odmah da krenemo od početka. Volim da krenemo od početka sa svojim sagovornicima. Pa evo da te pitam, rođena si i odrasla si u Leskovcu. Da. Kako je bilo odrastati u Leskovcu? Kako je bilo odrastanje sa sestrama Slobodom i Mirjanom? Pa znaš kako, zaista bih mogla onako da budem zahvalna svojim roditeljima što smo odrasli onako u manjoj sredini. Jer nekako veće sredine ti mnogo su užurbanije i mnogo se manje ima vremena nego u manjim sredinama, poput samog saobraćaja, da ćemo primer. Ovamo je nekako sve dosta bilo usporenije i više bilo vremena za sve nas. Drugo, moji roditelji su vrlo brzo nakon našeg sazrevanja, zapravo čim smo se mi rodile, kupili plac jedan koji je bio jedno 12 km od Leskovca u selu Petrovac i napravili kuću gde smo mi zapravo i najviše vremena provodile. Tako da, lično ja i moje odrastanje je bilo u prirodi, na njivi, u voćnjacima. Moja prva zarada je bila tako što sam brala višnje na imanju. Tako da, zaista, pogotovo u ovo neko sad današnje vreme i kada vidimo kako odrastaju ove mlađe populacije, normalno svako vreme nosi svoje breme, ali zahvalna sam što sam baš u tom vremenu i odrasla. Koliko god to bila i neka 99-a koja je nemila za sve nas, ali opet je nekako bilo jedno zdravo i lepo odrastanje. I dan danas, kad god imam neki nemir i neki nestašluk koji osjećam u sebi, kad god se mislima vratim na to vreme, nekako se umirim. To sigurno. A reci mi, Gago, da li s vremena na vreme posetiš rodni kraj, rodnu kuću? Pa, nažalost, ne. Nažalost, ne. Moji roditelji nisu iz Leskovca. I ja nemam porodicu dole. Ja sam otišla iz Leskovca sa 15 godina, Boba i Mira su otišle kada su imale 18. Mama i tata su se doselili ubrzo posle mene isto za Beograd i, nažalost, prodali smo prošle godine tu kuću u kojoj smo živeli, u Petrovcu. Imam drugarice iz osnovne škole i kad god me put nanese dole, i ovako smo u kontaktu preko telefona, ali, nažalost, nažalost, nemam gde da odem, ali srcem i glavom i dušom je mala Gaga i dalje tamo. I kad god mi zafali ta bezbrižnost, ja se samo spustim. Da, mislima da. Divno. A reci mi, Gago, kada ste se igrale kao devojčice, ti i tvoje sestre, da li ste se igrali glume? Odakle ljubav ka glumi? Da li si još kao devojčica znala da ćeš se baviti tim? Pa, pošto razlika 10 i 12 godina između nas, nisam baš mogla s njima da se igram preterano. Kad sam se ja igrala njima, to nije baš bilo zanimljivo. Njima su bili zanimljive neke druge stvari. Ali, one su, kad sam imala svega 8 godina, one su otišle iz Leskovca. I to je taj period u kome su one meni zapravo i najviše nedostajale. I ja čak se sećam i tog pismenog rada u osnovnoj školi kada je tema bila moj brat ili moja sestra. I ja sam onako malo lagala i izmišljala situacije igranja sa svojim sestrama jer su mi zapravo mnogo falile.
I često sam im pisala pisma i slala za Beograd. Neka sam čak i nisam smela, nisam imala hrabrosti da im pošaljem, pa su ostala i dan danas ih čuvam, imam svoju srećenu kutiju. I pa ima to jedno pismo sa sve Tom i Jerry-em, koje sam ja njima napisala i zapravo u kom sam izrazila i svoju tugu, što one nisu češće tu. Prosto je tada bilo i to vreme posle bombardovanja kad one nisu ni mogle toliko često da dolaze za Leskovac. Ali ja sam provodila dosta vremena u statu i kad god nisam imala obaveze koje su bile vezane za školu, ja sam bila s njim u pozorištu. I nekako su me tamo u pozorištu izvali naš pozorišni miš. Tako da u statu je to i bilo zapravo, zapravo je to bio početak moje ljubavi ka ovoj profesiji, ali sam se sama igrala stalno u kući i zavesa od prozora je bila moja pozorišna zavesa. Stvarno. Da. I uvek sam ostajala nakon tatinih proba dok oni ostanu dole u bifeu da popiju piće ili nakon njihovih predstava. Meni je tadašnji Čika Singer koji je dole bio glavni za scenu, on je meni ostavljao upaljena ta radna svetla i onda sam ja na sceni pozorišta, Leskovačkog pozorišta zapravo izvodila svoje predstave. Da, i eto, napravila prve korake u glumi. A eto, Gago, kad smo već kod detinjstva, imam par fotografija tvojih, pa čisto da prokomentarišemo iz tog perioda. Evo, da mi kažeš... A je, ovo je u pozorištu. A jel jest? Da, ovo je u pozorištu, ovo je dodela paketića. Tačno znam, te godine i Deda Mraz bio, verovao ili ne, tatin veliki prijatelj i kolega glumac Dragan Dimitrijević, inače otac našeg glumca, velikog glumca Bojana Dimitrijevića. Tako da da, ovo smo Mira, Boba i ja u pozorištu, na sceni. Jel se sećaš možda koliko... Čak i ovo scenografija Crvenkape. Aha. I toga se sećam. Da li se sjećaš koliko si godina imala ovde tu? Ovde ne znam, ali ovde nisam imala više od tri. Ja mislim, ne znam, tri, četiri. Dobro. E, samo da ti pokažem sledeću fotografiju. Ovo je sa mamom i tatom, pretpostavljam. Jeste. Tako to je u Leskovcu. Ovo je kod nas u stanu u Leskovcu. Aha. Evo, ovde se tačno vidi Zvrndek, nestašluk jedan rođeni, koji je stalno pravio neke probleme i ova frizura koja je ovaj Duks Kasper od kog se pravila torba. Da. Jest. I imam još jedan. Mislili su uvek da sam dečak. Jel da? Da, kad god sam ulazila kod mame u frizerski salon, niko je, o, Milice, pa nismo znali da imate sina. Tako da, tu sam imala te frizure. E, samo i da te pitam za ovu fotografiju. Ovu si ti je tako objavila i na Instagramu sa tatom, jel tako? Da. Ovaj. Da. E. Pa da. Ovo je bio tatin poslednji rođendan. Jel jest? Da, ovo je bio 6. maj 2017. godine, da. Da. Jel ti nedostaje tata, eto tako kad se... Pa... ...setiš ili vidiš te neke fotografije? Da. Pa mislim da nam nedostaju svima, svi ljudi koji... ...su na ovom ili onom svetu, a nisu tu uz vas, tako da mislim da je to... Sada da kažem, pa mi nedostaje otac. Mislim da je suviše. Tako. Reci mi, tata ti je bio poznati glumac. Ove, kako je bilo odrastati u takvoj porodici? Je li bio strog on, mama? Kako je bilo to, eto, odrastati sa glumcem? Jako zanimljivo. Da. Jako zanimljivo, veselo. Tata je volio jako da govori viceve i to ga je činilo onako specifičnim. Gde god smo se nalazili, on je volio tako da bude taj koji zabavlja masu. Ali nekako nikad nije dozvoljavao da se previše govori u kući o profesiji. I mislim da je to spasilo i mene i Bobu danas, da i tekako znamo da odvojimo kuću od posla. I da čak i u javnosti, kada i ne govorimo o privatnim stvarima, zapravo i tu odvajamo naše privatne živote od profesije kojom se bavimo. Ali divno je bilo. Divno je bilo, zaista, i divno je, naravno, i dan danas, to je i naša majka, hvala Bogu, živa i zdrava. Ali, eto, u statu, mada i mama je bila više tako, lično sa mnom, kada sam išla na takmičenje recitatora, mama je više radila sa mnom, zato što je to tad bio period gde je tata hteo da me odvrati od glume. Sam hteo da pitan, kako je
prihvatio to? U stvari, kako je reagovao kad si mu rekla da bi htela da se baviš glumom? Pa on je bio protiv. I protiv toga da si Boba i ja bavim glumom. Nekako sam je bio u tome i znao je koliko je to posao pun odricanja i posao koji i zahteva neki beg od kuće. A znao je i da smo mi vaspitani u nekom patrijarhalnom duhu gde je zapravo nama porodica početak i kraj i gde će to biti onako uskladiti vrlo teško, ali onda s druge strane baš tim što sam i rekla da je uspeo da nam odvoji posao i kuću, mislim da mi itekako uspevamo da, mislim vidim po Bobi da itekako balansira i da je i u kući i da je i majka i dobra žena i da je sjajna glumica. Bila si mala kada je snimao seriju Srećni ljudi, u kojoj je igrao lika po imenu Kuca, jedan od omiljenih svima nama koji smo odrasli uz tu seriju. Jel se sjećaš kad si ga prvi put videla na ekranu u toj seriji? Pretpostavljam, bila si starija pošto se ta serija mnogo puta reprizirala. I kakav je bio tvoj utisak, osjećaj? Jo, ja sam bila ljubomorna. Što? Na žene oko njega. Jeste. Ja sam bila jako ljubomorna, da. Ja sam Žiža bila... Stojanović i ostalo. Ne, ja sam samo razmišljala te tamo glumice. Moja majka je u Leskovcu. Jedno, to je moj otac koga ja toliko volim. Ali sam bila mnogo ponosna na njega. I onako mislila sam da kad bih mogla onako svuda da idem ulicom i da govorim da je moj tata. Da je moj tata Kuca i onako kad god me neko zaustavio na ulici, kao znaš čija je to ćerka, to je ćerka Dragana Mićalovića glumca, to mi je onako bilo i dan danas, mislim, vrlo često mi se dešava da ljudi kažu, znaš, ko je njen tata. Mm-hmm. I onda se svi onako, koje god generacija to bila, svi se seti, svi znaju, svi su upamtili Srećnih ljudi, kultnu ulogu Kuce, tako da čast je biti ćerka Dragana Mićalovića. A jel se sećate, ja i Boba i ti ste, mogu slobodno da kažem, zasenile njegovu popularnost. Jel mu je bilo drago kad neko kaže, e, on je tata, Slobodin i Draganin, njegove ćerke su uspešne glumice? Pa mislim da je to san svakog roditelja. I da je to nekako uspeh svakog roditelja, da deca, bilo da se bave istom profesijom ili potpuno nekom drugom profesijom, da dete dosegne uspeh veći nego roditelj. Tako da, itekako su i oni mama, ja nekako imam običaj da kažem da je danas živi i da se susreo sa nekim situacijama naših uspeha, ja ne znam da li bi on izdržao tolike količine sreće i tog uzbuđenja dokle smo došli i Boba i ja. Tako da, itekako imam običaj da se i predstavlja, ja sam Dragan Mićalović glumac, otac Slobode i Dragane Mićalović i Mirjane Mićalović. Da, da, da. Baš je bio ponosan na sve tri i mi smo bile zaista njegove princeze. A kako to da i treća sestra nije u glumi? Je li nju to totalno nije interesovalo ili... Pa nije. Mira je završila muzičku akademiju pre svega, onda je nakon toga završila i ekonomiju, dva fakulteta. Mira je onako jedna svestrana ličnost, jedna snalažljiva ličnost koja više voli... Ona je tako našla neki balans između umetnosti i između ovog nekog ozbiljnijeg posla koji zapravo da. Jeste neki stub života. Nije, ona nije nikada bila taj, ali Mira je neverovatan kritičar u smislu to njeno zapažanje kada gleda naše predstave ili serije, filmove, šta god. Tako daje tačne neke glumačke indikacije. Tako da, iako se ne bavi tom profesijom, tačno se vidi da je odrasla u pozorištu i u glumačkoj porodici, da vrlo ona govori neke stvari koje imaju smisla i gde ja usvojim i Boba i ja usvojimo. I to primenimo. Super. Šta vam onako najviše zameri kad su uloge u pitanju? Pa Mira je naš zaštitnik. Mm-hmm. Da ne zamera. Aha, da i tako sam... zameri, ona će to ona nađe to nekom, da, nekom drugom. Ona je baš naš onako zaštitnik, pogotovo što je ona nekako između nas 12 godina razlika i onda sam ja njeno prvo dete. I uvek i dan danas se tako postavlja kao da je moja druga majka. Tako da Mira je neko ko me zaista čuva. Lepo. A Dragana, reci mi, jel se sećaš svog prvog pojavljivanja pred kamere? Kada je bilo i kako je to izgledalo?
Baš prvog, prvog. Ne mora to da bude uloga, možda je bila neka reklama ili neki... Mislim da je bila reklama, toga se sećam, to je bilo u Leskovcu. To je bila reklama za neki smoki. Da. I tata je to snimao, ali ja sam bila u masi sa decom. I ne mogu da setim, znam da je nešto bilo... To je čak bila firma nekog mog, nekih mojih drugara iz vrtića, nešto tu iz Leskovca. I nešto, mi kao otvaramo, on je bio kamionđija, otvara da popravlja kamion i udari ga onaj... Gep, nije gep, ne znam kako se ona vrata od kamiona zovu i onda nešto smo mi tu vrisnuli naziv tog smokija, ne znam ni kako se zove, ali eto, mislim da je to, mislim da je to. Dobro, super. Prva uloga ti je bila u seriji Priđi bliže, da. Ja mislim da si tad imala oko 18, već dobro. Kako je došlo do te uloge, kako si je dobila, su bili neki castinzi? Da. Da, to je bilo, ja se sjećam u holu muzičke škole moje Stanković, ja sam tad već bila u Beogradu, tad sam bila drugi ili treći godine srednje škole i bio je konkurs na tabli, serija Priđi bliže. Ja se prijavila, ko velim, neće me ni pozvati. Oni su me pozvali i sad je bilo tu gomila deca, to su bile sve srednje, osnovne i srednje škole iz Beograda. Bilo nas je milion. I onda je bio uži krug, širi, uži, najuži krug. I mene su tek na najužem krugu, reditelj Petar Stanojlović, on meni rekao, Bože Dragana, ti čak i ne samo što imaš isto prezime, nego ti čak malo likom i podsjećaš na ovu našu glumicu Slobodu Mićalović. Prije to meni sam rekla tada ni mami, ni tati, ni sestrama, nikom nisam rekla da sam bila na castingu, ne. Zato što se pre toga nikada nisam bavila glumom. Tata mi nije dozvoljavao da idem u školu glume. Sem tih takmičenja recitatora gde su bili u sklopu osnovne škole. I nekako nisam smela jer sam se bojala ako ja ne uspem, oni će govoriti ti nisi talentovana, nemoj ni da pokušavaš da upisuješ akademiju posle srednje škole. I onda tek kad su mi rekli da sam dobila ulogu, ja sam zvala tatu i tato je onako bio na pecanju. Samo mi je spustio i prekinuo vezu zapravo. I posle kad si došla. Mi je rekao, ja neću preživjeti još jednu glumicu. Ja. Tako da, pokušavao je posle toga, ali onda kad je video da nema gde, onda se bavio sa mnom i da. Radio sa mnom. E, pa to je lepo i tako i treba da. Svaki roditelj. A reci mi, u seriji Zvezdar imala si jednu od glavnih uloga. Po čemu pamtiš to snimanje i tu ulogu? Pa, prvo moje neko onako... Ja i kad smo radili Priđi bliže, ja sam uglavnom imala scene sa isto tim mladim ljudima koji su u tom trenutku, niko nije imao akademiju, svi smo bili amateri, tako reći. Pa Zvezdara je prvi neki moj susret sa glumcima. Ozbiljno. Su bili Gorica Popović i, i Ćira i Mira Banjac i mislim, zaista onako jedna plejada glumačka. Gde je meni bilo, joj, i Branislav Lečić, to je meni bilo nekako potpuno nepojmljivo za mene. Još u tom trenutku ja i dalje nisam imala akademiju. Tako da bilo onako jedno zanimljivo iskustvo. U seriji Sinđelići igrala si sa tatom i tamo ste igrali da. Tako oca i ćerku, baš kao i u privatnom životu. Reci mi, kako je bilo glumiti sa tatom? Je li bilo neke treme, je li to neka posebna odgovornost ili nije? Prosto to što ste u privatnom, to ste prebacili i pred kamerom. Moram predstaviti da je njemu bila veća trema. Dugo nije snimao pred toga. A meni je tad u tom trenutku bila već druga godina rada na Sinđelićima i to je bio ozbiljan jedan glumački trening za sve nas mlade glumce. Jer smo mi, pogotovo tad u tom periodu, bukvalno bili svakog dana na setu. Imali scene, nemali scene, mi smo bili po ceo dan na snimanju. I to je onako jedan hiper projekat gde se mnogo snimalo i gde ti hteo ne hteo si morao da znaš, da imaš u rukavu gde je šta kontinuitet, odakle se kreće. I onda kada je tata došao, onako mu je bilo malo trema, prvo od ekipe, pa onda sad tu sa mnom on prvi put igra. Meni isto bila ogromna odgovornost, sad on mene gleda direktno glumački u oči. Nije sad on neki posmatrač kao kad me spremao za prijemni za akademiju, pa samo sedi i posmatra kao reditelj, nego sad je direktni partner. Ali nekako smo se vrlo brzo i on i ja opustili, mnogo je bilo lepo raditi s njim. Zaista, ali opet nijednog trenutka to nije bio odnos oca i ćerke. I to mi je bilo zaista onako, iako sam ja
isprve krenula ka tome, on je onako baš postavio neki odnos nakon scene, sad smo kolege. I tu mi je zapravo i usadio taj osjećaj da i kad ti neko ne prija možda u kadru ili ti prija, ili kakav god ima odnos sa tom osobom ili ima neki privatno neko svoje stanje, da je to potpuno kada se sklonimo iza kamere, a da je tu isključivo ono što se dešava u toj situaciji. Da, da. Reci mi, jel si tražila savjet od oca što se glume tiče? Jel ima neki poseban koji ti je ostao u sećanju? Pa, jesam. I vrlo često smo nas o tome govorili. Pogotovo tad kada sam ja ušla tom brzinom u celu ovu mašinu ove profesije, onako željna svega razgovora i svega i svega, da znam sve na svijetu. I sad bi sad odmah ako mogu sve da saznam i sve da naučim. A tražila sam dosta, ali eto, ja sam čak i rekla u jednom intervju taj neki savjet koji ću pamtiti, koji nije samo savjet vezan za posao, već i za život. A to je da sačuvam svoje dostojanstvo. I mislim da je to moja vodilja kroz život, kakva god naša iskušenja bila, a danas ih se susrećemo i sa mnogima od njih na dnevnom nivou, nekako mi se uvek pojavi taj neki tračak te reči, dostojanstvo. Ovaj posao nosi sa sobom uloge, bez obzira da li su u filmu ili seriji, i taj, da kažemo, intimniji deo, gde glumci, ako scenarijo to zahteva, mogu da se obnaže pred kamerama. Kako ti gledaš na to i da li si sebi odmah postavila tu neku crtu i rekla ja to neću ili hoću samo ako je scena, ako to stvarno zahteva taj projekat? I kako je na to i šta ti je za to govorio otac? Pa nismo pričali o tome. Nažalost, nismo stigli da pričamo o tome, ali pa mislim, ne znam, ne mogu da kažem ni da ni ne, zato što ne znam ni gde će život da me odvede, ni u kakvom ću projektu igrati, ni sa kim ću raditi, sarađivati. Prosto mislim da nije sramota biti glum. Da je to zapravo najmanja ljudska sramota. Svi smo se rodili goli. I ljudsko telo, kakvo god bilo, je ljudsko telo. Takvo savršeno u nesavršenostima. Ali ja bih sigurno imala neku dozu dokle bih išla, ipak razmišljajući sutra o svojoj deci. Prosto, eto, to je nešto što je meni onako u glavi, ali opet, to ne bih radila da bih uradila. To sigurno ne. Sa nekim tačnim i ispravnim rediteljskim obrazloženjem i scenarističkim i kad znam sa kim radim to i da to neće ispasti vulgarno, prosto ili degutantno, sigurna sam da i taj neko ne bi išao do neke velike, da se razbije neka velika i duboka intima. Ja nemam zaista ništa protiv toga za koleginice koje to, mislim, to je meni prosto i na neki način i deo ove profesije. Lično ja smatram da bih, da ću imati granicu koliko ću moći da odem, jer ni meni samoj ne bi bilo prijatno baš da svi moraju da vide svaki deo mene. Dobro, lepo, slažem se. A Gago, reci mi, trenutno publika gleda u seriji Igra sudbine. Duše, sad ste malo na pauzi. I od jutra do sutra. I od jutra do sutra, jeste. Od septembra nastavljate snimanje nove sezone Igre sudbine. Šta ti je izazov u toj ulozi Une bio da prihvatiš ulogu u telenoveli Igra sudbine? Pa mene kad su zvali iz produkcije Smart Media, meni su rekli, zapravo, ja sam imala nekih, moj lik Une je imao možda 20-ak dana snimanja. I to je tako počelo. Međutim, to se tako producentima dopalo, divnoj producentkinji koje sam zaista beskrajno zahvalna na svim šansama i prilikama koje je dala i meni i svim mojim mladim kolegama. Ona je zaista jedan producent koji daje mladim ljudima koji se nisu čak ni ostvarili, kao što vidite, Igra sudbine, Istine i laži. Vrlo ste imali te ljude, te mlade koje niko još uvek nije poznavao. Istekli su slave kroz te serije. Svetlana Drinjaković koja, eto, nju se dopalo kako sam ja
vodila taj lik Une. I nekako su počeli scenaristički da me raspisuju u dogovoru sa scenaristom. I onda se i scenaristi dopala ta neka igra nas i nas mladih i Luke Raca i mene, Olje mene, onda kasnije i Stevana i mene. I eto, odjednom je to postalo tako da smo mi postali glavni likovi. I što bi rekao moj divni kolega Miki Damjanović, vas dvoje ste srpski sweetheart, Steva yes. i ja. I eto, nakon što sam ja izašla iz serije i kada su me zvali iz produkcije Innovative da se ponovo priključim ekipi, kada mi je Nikola Burovac ispričao ideju njihovu, ja sam zaista bila onako sam malo zanemela, jer sam bila sad, kako ćete vi mene tek tako da vratite? Nemoj samo na neki banalan način. I zaista su oni smislili fantastičan taj povratak i nešto gde yes. imam i tekako neki materijal s kojim mogu da radim baš svašta. Jer opet nije to Una, a Una je. I cela ta igra njenog gubitka pamćenja, taj osjećaj, majčinski instinkt i potreba za detetom, a bez znanja da ima dete, pa onda to saznanje da ima dete i taj neki, s jedne strane, bezosećajnost neka, nesvesna, a zapravo podsvesni osjećaj ljubavi prema tom detetu. I zaista je lepo, i lepo su vodili taj lik, i lepo ga i sada vode. I baš mi je onako bilo mi je izazov mi je bio da se ponovo vratim i naravno i kolege koji su mi onako nedostajali svi i cela ta ekipa koja je iza kamere. Tako da mislim da smo, je tu publika i pokazala da to što smo mi uradili jeste dobro. Jer su i tekako reakcije i sama gledanost su pokazali svoje. Jeste, imaš dosta zajedničkih scena sa Lukom i Stevanom. Da li se i privatno družite? Da. Nije sad to neko druženje da sad mi svakog drugog, trećeg dana pijemo kafe. Ali mi smo tamo zaista onako ekipa koja... Mi mnogo provodimo dnevno. Mi smo po 10, 11, 12 sati zajedno. I nekako napravili smo takav odnos da i kad imaš neki problem, zaista smeš da kažeš nekom u njih. Luka, ja imamo, ja mislim, ne znam koji glumački par ima više snimajućih dana od nas dvoje. To smo skoro komentarisali, ne znam koliko, 3-4 sezone Sinđelića, evo sad 4 sezone Igre sudbine. Kažem, Luka i ja smo večiti partneri u serijama. Tako da, oni su zaista pre svega jedni vaspitani ljudi, divni ljudi i zaista ta cijela ekipa, prvenstveno tih mladih, jer ja najviše imam scena sa njima, naravno onda i ovih starijih kolega, to su zaista divni ljudi. I kad god smo zajedno, to je i pesme i to snimanje, znate, živite sa nekim 4,5 godine svakog dana. I da je to na snimanju konstantno, kakva god bila tenzija, svima dođe neki dan kada nisu u redu. Uvek se nađe taj jedan koji će da podigne i udari na veselje. E, to je bogatstvo. E, jest. To je zaista bogatstvo i onda je i radost raditi sa takvim ljudima. Jest. Kad smo već kod serije Igra sudbine, sad ću ti pustiti jedan insert mali od 30 sekundi, pa ću nešto da te pitam, da prokomentarišem. Istina je da me je Luka zaprosio. Ali to se desilo dok vi niste bili zajedno. On je bio zbunjen. Molim te, svrka. Veruj mi da to nije uradio iz pravih razloga. Ja? Nego iz kojih? Jel mogu prvo da ti kažem šta sam ja njemu odgovorila? Ako je sad to bitno da znam? Ono što mnoge zanima, gledaoce, kako to izgleda na setu? Da li je ovo prava kuća u kojoj snimate ili je to napravljen set, ne znam, u nekoj hali sa nekim samo tako nameštajem, zidom? Kako to, eto, da gledaocima objasnimo kako to izgleda?
Pa zavisi koji objekat. Ovo, konkretno ova scena i ovaj Lukin i zapravo Aleksin i Milin stan, to je studio. Naša kuća u Bajmuku je zaista bila kuća. Nije bila u Bajmuku, u Beogradu, ali je kuća kuća. Većina je studio, zato što je lakše i nama i zbog selidbi opreme i zbog cijele ekipe, jer nam je tu i šminkernica i garderoba i tu je jedna i druga. Tu su i Maldivi, tu je i kuća Kanačkih i ne znam, Khan Holding i ne znam šta još u studiju i šta će sve zapravo još biti tu, ali uglavnom je to studio i tu je ekipa A, a ekipa B je zapravo ili u studiju ili je na terenu. To su, ne znam, ako je neka lokacija eksterijera, ako su neki drugi kafići. Nego nekako, znate, kad iznajemljujete drugi objekat, ograničeni ste i vremenom i mogućnostima i prosto ne možemo ni mi da smetamo i da zatvorimo neki restoran da ne radi ceo dan da bismo mi snimali. Tako da uglavnom se više gleda, pogotovo zato što je ovo je dugačak projekat i dug period i nije to kraći vremenski rok pa to snimimo za mjesec, dva dana, nego ovo traje. Sada kada bismo mi svake nedelje dva puta nedeljno tri uzimali nečiji prostor, to bi i produkcijski onako bilo mnogo, a i svim tim ljudima. Jeste, eto, nadam se da smo makar malo približili gledaocima kako to izgleda. A malo pre su pomenula kolegu Mikija Damjanovića. On imao jedno pitanje za tebe, pa ću ti sad pokazati. Miki? Jeste. Jaoj. O čemu se radi, pa da odgovoriš. Joj, Miki. Evo da čujemo, ne znam iskreno ni ja šta je pitan. Kad igramo, čestim da vam kažem, ja se svaki put ustresim. Ja kažem, Miki, ja ne znam kako ću igrati posle tvoje najave. Hajde da čujem. Pozdrav svima, vašim gledaocima i vama u studiju. Drago mi je što ste me pozvali da postavim pitanje moje dragoj Gagi Mićalović. Gaga je gost mog kabarea, čezam da vam kažem, i ja volim i tamo da je predstavim kao jedno od najčestitijih ljudi koje sam upoznao u ovom poslu, evo za 23 godine bavljenja ovim poslom. I negde već smatram i svojom prijateljicom. I imam jedno pitanje za nju, za koje sam siguran da će dati pametan odgovor. Draga moja Gago, da li ljudi koji su izašli iz tvog života na ovaj ili onaj način i trebalo je da izađu, da li ti nedostaju i kad ih sada vidiš, da li bi im rekla da ti nedostaju? Eto, toliko od mene. Pozdravljam vas sve i kako vidimo se uskoro. Divan Miki. Zna da postavi Boga mi dobro pita. Uvek me tim najčestitije biće, mislim, tako me i nabije mi tenziju u smislu odgovornosti. Drugo, stvarno mislim da kad vam neko to kaže da ja ne znam šta da tražim dalje. A, da li mi nedostaju, da. Da li bi im rekla da mi nedostaju, da. Volim ljude. I boli, boli kad vas neko povredi. Da su trebali da izađu iz života vaših, sigurno je tako trebalo čim se to i desilo. To sam Gospod i zna. Ali nedostaju mi ljudi koji nisu tu. To sam i rekla u onom pitanju. Koji nisu tu na ovaj ili na onaj način. I žao mi je što ljudi i što dolazi od tih situacija da prosto ljudi moraju da odu od vas. Yes. Ali prvo sam, vodila sam veliku borbu sa sobom, sa tim da pokažem, da ne treba da pokažem svoje emocije i da ne treba ljudima da pokazujem svoje slabosti i da me nešto boli, povređuje.
dok nisam shvatila da sam to ja. I da je to u redu. I da ako neko pokuša to da zloupotrebi, to je njegovo. To nije moje. Moje da volim. I moje je da budem hrišćanin i da se trudim da budem bolji čovjek. Nekad ja sigurno ne radim gomilu dobrih stvari. Ali ono što se trudim jeste da to uradim zaista zato što u tom trenutku to osjećam. I da radim samo što osjećam i mislim. I da izgovaram samo što osjećam i mislim. I da kada shvatim da je to pogrešno, ja nemam problem. I da se izvinim i da kažem tu tešku reč. Oprosti. Koja danas nešto teško izgovoriti je. Ili je čak nekad i banalno izgovoriti je. Tako ljudi kažu. Idem u crkvu i govorim sa dosta ljudi koji su u veri i mislim da mi to dosta pomaže da sama imam na pameti i svesti kojim putem želim da moj život ide. I evo ja se zaista izvinjam ako sam ikad nekog povredila. Svesno sigurno nije bilo. I to čak i često znam da kažem. I neka nastavim da grešim, ali volela bih da prosto održim u sebi tu misao da mi to bude na pameti, da ne smeš raditi ništa svesno, da nekog povrediš. Imamo rubriku Gledatelji pažljivo. Pustit ću ti jedan insert iz serije Kalkanski krugovi i onda ću ti postaviti pitanje. Kalkanski krugovi. Beograđani! Dobrodošli! Gde si čeče? Evo. Miona? Znaš li ti otkad se mi nismo videli? A ne bih znala. Ja znam, od 10. septembra 2010. Ovako mala djevojčica bila, vidio sad. Mogu još uvek. Velibore. Ja mogu, znam, mogu. Mogu. Ma mogu, mogu, mogu. Mogu, mogu. Sad ću vidjeti da li si gledala pažljivo. U ovoj sceni je Žarko Lušević ima nešto okačeno oko vrata. Šta je to? Nisam videla. Nisi? Ne. Ajde, pogodi nešto. Vratno krst. Nije? Ne. Naočar. Naočar je ono što viže se onako. Aha, dobro. Da, za vid. Eto. Izvini, ja kada gledam seriju, film, ja konkretno gledam glumce u oči. I tu nekako mislim da se zapravo i vidi sve. Jer ima taj divan glumački trik, tehnički. Jedno igraš, jedno pokazuješ, drugo misliš, treće izgovaraš. Jeste. Tako da ja volim da gledam glumce u oči i da vidim jedno igraju telesno, jedno im je tu, zapravo tu, i jedno im je tu. Eto, divno. A voliš Žark? Obožavam. On jeste jedan od glumaca zbog kojih sam ja, naravno pored tate, ali jedan zbog kojih sam ja i želela da se bavim glumom. I pokušavala sam milion puta da dođem do njega da ga upoznam. I svaki put je bilo bezuspešno. Svaki put je bilo bezuspešno, da. Uvek se desilo da, ne znam, moja tadašnja naš reditelj Suzana Purković, na Sinđelićima je bila reditelj, je radila sa njim film, Bože, Smrdljiva bajka ili kako se već zove. Jeste. Ona je radila na tom filmu kao asistent i ona me vodila na premijeru i bio dogovor, znala je koliko ga volim da se posle toga upoznam. U meni je stigla neka poruka da sam hitno morala da odem posle premijere. Onda me jedan vozač, Miloš, kada smo radili Koje kod koje seriju, isto je znao koliko volim Žarka, pa me na Kvarnjaka izveo kao da odvede do fakulteta. Imala sam neki ispit, navodno. Biće me Ceca Drinjakovica. da bih se upoznala sa njim, jer je njegov kolega bio vozač na tom setu. I kada sam došla do njega, njega su odveli na set. I opet nisam mogla se upoznat. A čekaj, sve ove godine stvarno se nijednom nisi uspela? Jesam, uspela sam posle toga. On se verovatno toga ni ne seća, zato što sam bila i mlada i nekako je bilo onako na brzinu, u Nišu, na filmskim susretima, baš je bila
premijera Smrdljive bajke. Zapravo bio zatvaranje festivala, on je dobio Grand Prix nagradu. I čak sam se slikala sa njim i uspela sam da prozborim par. I on jeste veliki. I on je, pored te glumačke veličine, on je jedna ogromna ljudska gromada. Tako sam ja makar osetila, ne poznajem ga, ali i iz nekih priča kolega starijih koji se druže dugo sa njim i poznaju i radili su sa njim, svi govore isto, tako da je to sigurno i tačno. Koja ti njegova omiljena uloga? Crni bombarder. Stvarno? To sam gledala na dnevnom nivou. Ja ne znam koliko puta, mislim, ne znam zašto, svi me pitaju zašto, ne znam. Ja ne znam da objasnim zašto, mislim, to mi je jedan i od omiljenih filmova. I kažem, moje sestre imaju običaj da kažu da su sva deca igrala ispred zgrade, Dragana je po 5 puta dnevno gledala taj film, na pamet znam, i svaki song, i sad ću baš u Vrnjačkoj banji i pevati pesmu iz tog filma. Eto, ja sam njega tu onako kao mala zavolela kao glumca i naravno sve njegove. Dalje, u Kalkanskim krugovima je maestra. Takođe, mislim, cijela glumačka ekipa, to je stvarno jedna serija koja je fantastična. Divno. A Gago, reci mi tokom izvođenja koje predstave si zaboravila tekst, pa si morala nešto svoje da ubaciš neku repliku koja ti je prva pala na pamet. Znaš što, ja sam štreber. Aha. Ja sam ozbiljan štreber i to znaju svi. Da to, kod mene, ja znam i svoj tuđi tekst. Ali, desilo se, na primjer, kad smo igrali Neki to vole vruće, pa nemam pojma gde sam. Dobro, to je bio i trenutak gde sam bila potpuno i premorena, i putovanja, i bile su mi zaređene 3 predstave za redom i Neki to vole vruće, Ana Karenjina, Neki to vole vruće. 3 dana za redom. Gde sam bila i na infuziji pre toga i bukvalno je bilo će li se otkazati predstava ili ne. Rekla sam ne, ne, stavite mi jedan batak pileći u džepu da između scena, samo mi treba malo nečeg slanog da pojedem i da izletim na scenu. Međutim, to je taj adrenalin kada glumca udari pa na sceni ništa ni ne osjećaš. Ali sam samo jednom trenutku stala i gledala svog kolegu Uroša. Gledam mene, gledam ja njega. Sad čekam, treba on da kaže, ja sam otišla na kraj predstave. I sam otišla potpuno u drugu scenu. Međutim, srećom imaš i suflera, kog ja nikad na sceni ne čujem, prosto zato što sam sebe istrenirala da uvek sve moram da znam i da nema tog trenutka, ne sme tebi da se desi da nešto zaboraviš. Pa je Uroš izvukao, pa mi je rekao moju repliku, misliš hoćeš da kažeš? I onda mi je rekao, jeste, baš to, baš sam to htjela da kažem. Tako da, eto, tad se desilo, ali generalno, baš sam štreber, brzo učim tekst i nekako sigurnije se ja osjećam kada znam, kada imam sve u prstima. To sigurno. A Gago, reci mi, jel čitaš komentare o sebi? Ne. Davno sam to prestala da radim. Pretpostavljam onda i da ne haješ da li neko kaže nešto negativno, to ne utiče na tebe. Ne, mislim utiče. Zato i ne čitam. Zato i ne čitam, zato što me to i tekako dotiče. Ali ne. I mislim da svako ima pravo na svoje mišljenje, da ti komentari na neki način i služe da bi se uglavnom iznosila neka negativna mišljenja o ljudima. Ali zaista verujem da jedini koji ima prava nešto da kaže o vama i koji ne govori je negde gore, a da li će neko da vas ne voli, voli, divno je. Divno je kad vas ljudi vole, to je zaista nešto najlepše, ali i to kad vas ljudi previše vole, to hrani nešto drugo u vama. Jeste. Ne ono šta vi jeste u biti. E pa Gago, pitali smo ljude na ulici o tebi, i ajde da čuješ šta su rekli. Ali nije strašno vidjeti. Nije mnogo strašno. Da li možda ste gledali seriju Igra sudbine, da li vam se dopada glumica Dragana Mićalović? Dopada mi se Dragana Mićalovića, seriju nisam gledao, generalno. Slučajno smo iz istog kraja, znači volim je, nisam gledao tu seriju, emisiju, šta je već, ali smo iz istog kraja, tako da znam i nju i njenu sestru i oca i tako. Dopada mi se. Pa volim. Koja vam se njena uloga najviše sviđa? Pa šta znam, ne mogu baš samo da se setim, ali u suštini za mene su dobri glumci. A je li vam se sviđa kako ona glumi? To je sestra Slobodi Mićalović. Znam, sviđa mi se. Da, super. Eto. Super.
Da. Vidiš da te vole i da zna. Da. Eto. Znači, nije strašno, znači čitaj komentare. Ne mora. Hvala, ne mora. Dobro. A se sjećaš, koja ti je u stvari tvoja omiljena uloga do sada i jedna koja ti je najmanje draga? Jel možeš to da razvrstaš? Najmanje dragu ne mogu da ti kažem. Stvarno ne mogu. Mislim, ima amplituda glumački gde bih ja rekla tu nisam zadovoljna sobom, ali svaka je na svoj način, svakoj sam zahvalna jer sam dobila priliku da je odigram. Pa mislim, još uvijek sam na početku, ali još uvijek ja nisam toliko uradila u životu da bih imala to. Ta uloga mi je od mene napravila čudo ili ne znam ni ja šta, ali je to neka uloga koja mi je nosila najviše te neke odgovornosti samim tim što je pre svega prva pozorišna uloga, prva uloga u teatru koji je Narodni teatar, Narodno pozorište Niš i prvi put sam se susrela sa tim ozbiljnim procesom rada u pozorištu i samom delu koje sam radila, izgovarati rečenice velikog Tolstoja su zaista velika odgovornost, jeste Ana Karenjina, koja se kod nas i dugo nije postavljala na sceni u pozorištu. Baš Tolstojeva jesu neke adaptacije te knjige, ali što kaže Irfan Mensur, divni Irfan, Ana Karenjina je ženski Hamlet. I to odigrati danas. Ja nikad nisam, na primer, kažu sve glumice sanjaju i maštaju da odigraju Anu Karenjinu. Meni nikada Ana Karenjina nije bila. Ja to želim, vjerojatno zato što sam u glavi već sebi objasnila ti to nećeš nikad odigrati. Prosto je nemoguće. Nemoj ni to vrteti po mislima, ali eto došla. Irfan me gledao na našoj prvoj godini, ispit prve godine gde smo radili Čehova. I dečji program gledao je i tako odlučio da želi, kako on kaže, da ja budem njegova Ana Karenjina. I beskreno sam mu zahvalna na tome. To je zaista veliko za jednog malog, mladog glumca. Eto, mogu da ispričam čak i anegdotu, pošto je to bio moj prvi susret u procesu rada i sad imate gore probe koje su čitanje teksta, analiza teksta, dikcijske vežbe, zapravo lektor radi sa vama, akcente. I kada smo sišli dole u prostor, na scenu, sad ja vidim svi idu po džepovima glumice, uzimaju suknje, obuvaju cipele. I sad uzimam tamo neku suknju koja je tamo i sad ja nemam cipele. Niko mi nije rekao da ponesem. Ja sam ušla tamo u garderobu i bilo su nečije neke predstave i to je neke glumice. I to je bilo, ja na primjer, eto, nosim 39, broj cipela bio 36. Ja ne znam kako sam prste gurnula u onu čizmu, izašla sam. Ali ja glumim da mogu da stojim. Ne mogu, mozak me boli koliko to steš. I onda kad me videla naša Dobrila, mi je zovemo Dobrila pozorište iz Picijent, kada me videla, Gago, sunce, šta si to obukla? Šta si obula? To kažem, pa dobri, ja nisam ponela nikakvu cipelu, pa sunce treba da tražiš, ne treba tvoje, mi ćemo ti doneti. Prosto nisam znala da to sad da je to marker garderobe i marker cipela da prosto moram imati. Ja sam mislila da je to trebalo da ponesem od kuće kao student koji uvek nosi svoje na akademiju kada ima tih vežbi. Ali eto, mogu reći Ana Karenjina, da nju mogu izdvojiti kao nešto što, zato što je prvi moj susret ozbiljnija i prvi ozbiljniji rad u smislu dela. Yes. Iako smo mi na akademiji itekako radili ozbiljna dela, tu se radio i Čehov i Dostojevski, ali eto, taj neki profesionalni moment i igranje pred publikom. Jeste. Gago, reci mi, ali imaš kod kuće Netflix, HBO, ali gledaš serije, filmove? Nažalost, nemam. Nemam zato što nemam vremena, zato što eto, ja se budim svakog jutra u 17:30 i ležem uveče u 2:00 i onda kad god dođem, meni je samo uključen džez na TV-u i to je jedino što me opušta i relaksira i zato sam jedva čekala sad ovu pauzu da se bacim i na Netflix i na HBO i da pogledam sve serije koje nisam stigla da pogledam.
Super, hajmo samo da pogledamo začas liste najgledanijih filmova na HBO Netflixu u Srbiji, pa se vraćamo razgovor. Idemo na top list. Prvo mesto prošle nedelje na listi najgledanijih filmova na Netflixovoj platformi u Srbiji bio je film Srce od kamena. Glavne uloge u ovom detektivskom filmu igraju Gal Gadot i Jamie Dornan. Drugo mesto zauzeo je film Šta muškarci žele, a treće Skriveni udarac sa Jackiem Chanom u glavnoj ulozi. Što se tiče HBO liste, prvo mesto zauzela je biografska muzička drama Elvis, drugo je pripalo filmu Ne brini draga, dok je na trećem mestu završio film Batman. Vi kao glumci, tokom karijere pročitate gomilu tekstova za scenariju, za film, za seriju. Imamo rubriku Umete li vi to ozbiljno? Ja ću ti dati jednu pesmu pa da je ti pročitaš na svoj način. Ali nećemo reći koja je. Dobro. Mislim da će ti se dopasti. Cijela. Moram cijelu. Evo, da, ja sam. Nema mnogo. Ni poruke, ni poziva. I soba već me proziva što spavam sama. Pa zovem nedostupan broj i sebe lažem da si moj. Kakva drama. Crna svila, polumrak. Vino diže pritisak. Samo sebe zavodim. A ti? Noć već devetu, ko zna čijem krevetu i to je sve. Ne stidi se. Ubija me taj tvoj ukus loš. Što i pored boginje bi još, ma slušaj. Duguješ mi suze, krv i znoj. Pa ti bi samo da budem broj. Ma nemoj. Ma ja nemam moja reći, drugarica. Ovo je odlično, tako. Mile, hoćeš biti ponosna na me. Da, pa ja mislim da ona nikad nije čula ovu pesmu ovako izvedbi, jo, tako da će i sigurno... Jo, mora da je pustiti ovo. Da, da, tako da će se sigurno oduševiti. Zato bi ovo super, zato što smo nas dve sad nešto u kontaktu ovih dana, ja sam našla neki video, neke, nama nepoznate, ali fantastične glumice, ne znam ni odakle, nije naša i sveta, koja je napravila neki video, ozbiljan jedan glumački zadatak koji prolazi kroz sva moguća stanja čoveka. Od sreće, boli, tuge, besa, nemoći, svega. I ja sam došla na ideju, zašto ti ne snimiš takav spot? Jurko, ma tu si normalna, ozbiljan glumac. Ja kažem, slažem se, ne moraš sad ti toliko. Ja ne znam da li bi ja umela, pošto sam u toj profesiji, da li bi umela, ali smatram da ona jeste neko ko na tom muzičkom nebu ima taj dar glumački, može da iznese razne stvari. I sad me baš zanima šta će reći, kako sam ja njenu, da li sam ovu njenu pesmu dobro. E, ali nije nisam lako kad znamo, kad znaš melodiju pesme i kako nije, to stvar... I onda ti sad kao to moraš da reci. Nije, to je toliko da si mi dao neku pesmu koju ne znam, a ovu zaista znam i volim. Da si mi dao neku pesmu koju ne poznam, verovatno bi mi bilo lakše. Ja sad osjećam kako mene melodija povuče i da spojim reči onako kako je ona spojila u strofi. Yes. Tako da jeste, ovo je jedan teži zadatak. Da. E, dobro, super. I reci mi, Gago, od septembra, od jeseni nam sledi tako peta snimanje, nastavlja se snimanje pete sezone Igre sudbine. I šta nas još očekuje od tebe? Biće dve nove predstave. Ne smijem još uvijek ništa da govorim. Obe jedne onako veća u smislu i produkcijski i veća glumačka ekipa i bit će baš onako jedna komedija i svi će se iznenaditi i druga će biti nas dvoje, duo drama i jedan tekst koji me, pa evo, ne sjećam se da sam skoro čitala neki tekst koji me toliko onako ostavio bez reči, ja sam puno reči u glavi i srcu, tako da to me onako veseli jako što ću raditi. Naravno, nastavak pozorišne sezone, neki to vole vruće. Ana Karenjina, čeznem da vam kažem, koju igram u Vuku u Beogradu, Samci i samice na Slaviji. Ja mislim da je to to.
Pa dobro. Ja, to to. Malo li je, da, što bi da, se reklo. Dragana, hvala ti mnogo. Mnogo mi je bilo drago što si došla i ja mislim da mi je ovo jedan od mojih najboljih intervjua do sada u karijeri. Jest. Pa, stvarno mi je bilo prijatno i da te slušam i da pričam. Hvala, također, baš mi je bilo lijepo. Dragi gledalci, nadam se da ste uživali u sklapu. Do sljedeće nedelje ostanite i dalje uz Informer televiziju. Doviđenja.